Pa mi jesmo poznati po stočarstvu, ako gledamo realno karakteristike današnjeg stočarstva i broj grla stoke koje imamo, mi spadamo u krajevi okruga u Republici Srbiji koji imaju veoma mali broj grla ovaca, pošto se ovde radi o ovcama, mi smo tu negde na 10-12.000 ovaca, a svi znamo onu priču da smo nekada imali skoro 300.000 ovaca, tako iz tog razloga smo se odlučili da dojedemo ove momke iz Francuske koje obilaze Srbiju, kako bi oni nešto ispričali o ovčarstvu u Francuskoj, u tom planinskom masivu, i da naši proizvođači mogu da dobiju neka nova saznanja koje bi eventualno mogli da primene na svojim gazdinstvima. Imamo sredstva koja su opredeljena za subvencionisanje kupovine novih priplodnih grla. Jedino možda dođe do neke promene u konkursu da povećamo sredstva za ona grla koja se kupuju iz uvoza, ali vidjet ćemo šta će oni ponuditi i kako će biti interesovanje naših proizvođača, pa ćemo svakako naći neki zajednički jezik.